Iako proleće donosi radost zbog lepog vremena, istovremeno počinje i pakao polenskih alergija. Ova vest nikako neće obradovati osobe koje pate od toga. U mnogim delovima naše zemlje, pa i kod nas, postao je aktivan polen prvih prolećnih cvetnica. Zato je potrebno da se osetljive osobe blagovremeno zaštite. Krajem marta koncentracija polena u vazduhu dostiže nivo koji dovodi do alergije. Dovoljno je nekoliko minuta ili časova od kontakta sa alergenom da bi se pojavili simptomi polenske alergije. Građani sa kojima smo danas razgovarali već se žale na prve simptome. Baš kod mene utiče. Evo, kašljem, osjećam neki grebe u grlu, kašljem, baš sam podložna time. Na moje nelna ženino, Boga mi jeste. Ona je alergična na sve, ona ima velike probleme i odmah za glavi bolnice. Gušenje, kašalj, pluća, oči, poči, sve, suze oči, sve se poznaje, hrkanju, spavanju. Pa sad kad cveta, bilo koja biljka da cveta, dole ovo cveće, priroda, šta ja znam, to udiš i guši. Pa ja sad nemam, ne, u proleće ne, nemam neki problem s tu alergiju. Trenutno je u vazduhu prisutan samo polen drveća. Od drveća, znači najveću koncentraciju polena u prethodnoj sedmici smo zabeležili za polen tise i čempresa, polen bresta, leske i ove. I na početku polinacije sada i polen jasena. Tako da u toku ove nedelje i narednih nedelja očekujemo najveću koncentraciju na prvom mjestu polen tise i čempresa i u porastu će biti polen jasena. Polen leske i ove je sad pri kraju polinacije, tako da očekujemo da njihove koncentracije budu stalno u opadanju i ne očekujemo da koncentracija bude iznad 30 zrna po metru kubnom vazduha koliko je osjetljivo za polen drveća. Kraj marta, april i početak maja su najkritičniji periodi kada je polen drveća u pitanju. Koncentracija ipak zavisi od vremenskih uslova. Ukoliko je sunčano vreme, znači sa temperaturama iznad 20 stepeni i kada je polinacija drveća maksimalno, onda očekujemo i da koncentracije budu veoma visoke. Prevencija polenske alergije je veoma važna. Treba izbjegavati boravak na otvorenom u kasnim popodnevnim satima, nositi naočare za sunce, ne otvarati prozore tokom dana. Ako se ne leči kako treba, polenska alergija može da se spusti u bronhije, pluća, a nekada i da pređe u astmu.